Zola! Šta da kažem, baš mi je drago najviše što sam vidio majku, što vidim da lijepo izgleda, što vidim da je tamo gdje sam je ostavio. I eto, posle niza nekih loših, nažalost, dešavanja u vašoj porodici u proteklom periodu, opet žena koja je nabacila osmeh i koja se drži. Da, stvarno sam ponosan na nju i naravno i na Sašu. Baš sam onako oduševljen što su mi se na ovaj način javili, pošto sam ja insistirao prije nego što sam ušao da mi se jave baš s ovog mjesta. Još ja razmišljam, oni kao, evo da vidiš seosku idilu i tako dalje, onda slušam njegove planove, ono domaćinstvo, da bude domaćin. Rekao, joj, nemoj mu pokazuješ ovo, sad će eto selo tamo da napravi, ali ovo iz Beograda da prekopira, neki sličan fazon tamo. Pa dobro, to mi je i u planu, ako Bog da. Naravno da pozdravim ovim putem i druga mog Ivicu i njegovu porodicu. Ivica, ozbiljna glava. Želim im srećne praznike njemu i njegovoj supruzi, sinu i čerkama i svima. I pozdrav za druga mog brata iz Prnjavora, pozdrav za najjačeg gospodina na TikToku. I ljubim vas puno sve i volim da vas puno ne dužim, da ne smaram. Sašu sam pozdravio. Popi za mene koju i to je to. To je najbitnije da sam vidio majku, to mi je onako bilo sam nju da vidim sve ostalo. Hvala naravno svima puno, ali kad vidim mamu to mi je onako daje mi energiju i... To je naš. Ja, čuo sam Marija, čuo sam. Nema potrebe da se miješa. Čula Miljana. Šta? Da li je Miljana čula da pozdraviš devojke? Da, znam da su klipovi malo ranije sniman, ali nema veze. Jesi čula Miljana na koliko je posto sada? To su stare snimke. Nije čula. Nije od prošle godine. Marija, nije ona čula na koliko sam ja posto. Ona to... Pozdravljaju ljudi Miki, a Miki diskvalifikovan, ima 10 dana. Ne, pa vjerovatno ja pretpostavljam, ja sad pričam u svoj utisak. Vjerovatno su ljudi suzdržani dok ne vidi šta će biti. Mislim, vi smuvali pre dva dana, sad nešto šalje neki ultra pozdrav i to. Pustit će vjerovatno ljudi da budete zajedno, povežete neko vreme, pa će se izjasniti ovako ili onako. Nisam ne očekivao da će bilo koga da pozdravi što se tiče djevojke bilo kojih. Naravno da će da vide kako se odvija situacija. Mislim, meni je to generalno i nebitno. Dobro, vi ste obnovili vezu juče, prekjuče, mislim, zvanično. Da, naravno. Tako da, u svakom slučaju, hvala im što su se javili, što su odvojili vremena ovako da me na ovaj način usreće. Pogotovo hvala mojoj mami, volim te najviše na svijetu i ništa se ne brin. Nikad nisam bio bolji, a vjerovatno ni jači. Miksi, vidjela si sve krvu? Da te vodi svekrva na jezero. Ribnjak, šta je već? Pa ribnjak i pravi se jezero i sad bazen i svašta nešto. Drago mi je što sam vidjela teta Bosu, da je dobro posle ovog smrtnog slučaja u porodici što je se dogodio. Znam da je to teško podnela zato što je jedino otac ostao i to su strašne stvari. Naravno, Lazar je jedini sin, snimala je klip da ga obraduje za novu godinu i nije... Mi je bila tužna, što je najbitnije. Pozdrav i za Sašu, i za teta Bosu, i za Ivicu. I ovim putem mu se izvinjavam, naravno da sam izmišljala i lagala da me nije tukao u podrumu. Ivica, i ostalo. Pita me Ivan Marinković, ko je ovo? Rekao, ma to ti Ivica, kaže vam, ko je Ivica? Rekao, ma on je Zolin drug, rekao, to je onaj što je Miljanu držao zaključenu podrumu. Da, to je priča, Darko, bila, ispričat ću ti da sada ne dužimo, pošto ima dosta klipova, gde je on pošao sa mnom, a Zola je bio u Beogradu. I naravno, ja sam mislila da će tu Zolu da pokupi i naravno odgovarali su mi policajci da budem tu neko vreme da vidim da li će Zola doći ili ne, ništa. I da znate, Bosa, od kad ste sada ozvana, nikad ništa negativno nije prokomentarisala za vas dvoje, niti bilo ko od njih. Znam, i znam da su klipovi snimljeni odavno, tako da, s obzirom šta smo sve radili, i ne bi me iznenadilo da me ne pozdravi i u kakvim smo odnosima bili, ali ja ću se potruditi da u narednom periodu budemo normalni i da steknemo neko njeno poverenje. I da Nova godina donese lepe stvari, da donese sigurnost i poverenje. Pozdrav za sve i to je to. Hvala ti Miljana, hvala Zola. Hajde da obradujemo još nekog za drugara.